Dobrodošli na još jedan video ovdje u Daganokute Španjolke. Danas sam u Barcelona, u Plaza España, ovdje u Montjuic, jer idem na koncert. Moj brat me snima, idemo zajedno. Vrućina, ima mnogo ljudi, ima pues red do skroz gore. Mi smo bili tamo, smo čekali. Vidjeli smo da nema potrebe jer moj brat i ja smo kupili kao sedište. Da svi ulazi, pa onda ćemo mi. Biće Bele i Don Omar. Mi slušamo svoje pesme i volimo. I vi dolazite za mnom. Da razumete sve iz početak, moram da vam kažem da to je moj prvi koncert. Imam 30 godina i prvi put u moj život kupim karte da idem da vidim jedan pevač. Jeske kad sam imala 13 i 14 godina, Don Omar i Daddy Yankee su bili moji omiljeni pevač i ja sam odrasla pored svoje pesme. I ako sada me vidite ovdje, nisam bila sigurna da li uopšte da idem. Imam veliki anksijost kad sam na mjestu gdje ima previše ljudi i ne uživam. Ali na kraju moja odluka da ih vidim pobedila. Kako je lijepo! Ja nisam bila ovdje nikad. Ne volim da izlazim i to. Mora mnogo da mi se sviđa da ja stvarno kažem hoću da platim, da dođem, da čekam red, gužva i to sve i da vredi. Evo sad ulazimo. Sektor 100, 104, 200. Hola, qué chulo. ¿Quieres beber algo? Sí. Estoy perdido. Arriba. ¿Seguro? Guau, tío, se ve increíble. Ljudi, stigli smo, ovo je naš mjesto. Moj brat ovdje, ja ovdje. Sad ne verujem, kako dobro se vidi. Ne znam ni kako sam kupila ovo, nemamo sunce. Ovo tamo ima puno sunce. Ovdje, ja nisam imala pojma kad sam uzela. Ima hlad, prija, možemo da sednemo. Super se vidi, aj ke guaj. Ovo je koncert od Crazy. Ja ne znam svoje pesme. Moj brat i ja smo htjeli da dođemo ranije, prvi, da lepo vidimo koje je naš mjesto, da sednemo, da uživamo, da ne žurimo. Naručili smo neke kokice i čekamo da krene naš prvi pevač, Bele. A pazite ovo, on obožava Bele. Ja obožavam Don Omar. Tako da ovako raspored bilo je perfektno za naš dve. Prolazi vreme i svaki put više i više se opuštam. Vidim da imam mjesto da se pomerim, da to je moj deo, da nema ljudi ispred mene, da mogu da dišem, da sam u visoku, da sve lepo gledam i moj anksijost svaki put je manje i manje. Ne znam da li se čuje, ali ja sam presrećna. Ovo mi je bilo ogromna želja. Ovo je moj prvi koncert. Prvi. I to sam moj drag. Ja ne mogu to da zaboravim nikad. Prvi koncert u moj život. Za 30 godina. Polako mnogo ljudi dolazi, kao bukvalno svi su došli da oni vidi. Imam tremu! Kad sam vidjela Don Omar uživo, su mi krenuli zuze i setila sam se ta Laja od 14 godina, ova mala Laja, a to je bilo poklon za nju. chiquito.
Se dice que se está yendo por la calle, vato. En Europa todos son galácticos. ¿Qué me importa que sea mayor que yo? No me quiero וואו, קצת לסבר שלא נמם רץ, נמם גלס. Uživala sam. Nemam glas, ljudi, umorna sam, ne znam šta pričam, ali uživala sam kao nikada. Cuidado. Look. Judy, look. Beautiful. Ovo je neverovatno i sažimo iz koncert ovde. Tamo je cela familija. Prelepo. This is Andrei. Si hoy me dejas de nuevo el corazón partido. ¿Quién te va a curar Regal- tus ilusiones? ¿Quién te va a pedir que nunca me abandone? Este feo y bajar a la luna para que juguemos. Ovaj koncert bilo je najlepši trenutak koji sam doživjela sa moj brat. Gledali ovaj video do kraja, hvala puno. Nadam se da ste uživali sa mnom i za moj brat. Chao, Judy.